Bravo! Alô! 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 Onde? A što si sedela sve vreme? Na noge! U drugoj. Odmah ga baci. Pa šta radim, da ga držim u rukama? Ne, nego se vadi, čupaj se na kvačama. Op. A što si sedela sve vreme? Bravo! Evo i dan. Bravo! Bravo! Odlično! Mogu si ti da joj pomogneš, da besem dolazi. Pa ja ne znam što se dolazi. I onda meni Kenja, on dođe pa meni Kenja. Da, da, on je stariji čovjek. Čekaj, kočnica prednja je ovo. Ovo je volan. Sad vidiš šta te čeka, osmotri dobro kad budeš sad probala opet. I malo više gasa u startu, a na. Dobra je s gasom, ne diraj. Kako dobra, ušla je na mrtvoj drugoj. Ušla zato što je pustila gas. Nije počeo i šlajfu, je gle šta iskopala. Dobra je sa gasom, ne maltretira je. Kako si ti naporan. Može. Up. Alo bre. Alo bre. Ajde malo domino efekta. Neka fala. Ali rastresi to, brate. Ne. Bravo. Ništa, Ana, moramo ja i ti sad. Anči, čeka nas sva klasa, mora treniramo. Hoćeš, matori? Aha. Ja sam uspeo, ne baš lako. On ne ustaje na noge uopšte. Nešto se vrlo dupe tom, nešto sam uradio. Sad ide Ana. Neki on izaš. Šta kažeš? Neki on izaš. Ajde, prođi. Sad ću da krene. Prođi, da... ovdje ti sad pravo, istarala si ga taman. Čekaj samo da nađem gdje moj ručka. Ajmo. Ajmo. Op, op, op. Drži kočnicu. Drži kočnicu. Ti ga smanji samo s tog brnaščica da ja nemam. Ubaci ga prvo. Prvo je, da znaš. Vidi, uvaki ovaj tok, sedi na njemu, ali mali gas, da se ne diže. I teraj do mog motora gore. A ovdje levo ništa? Ne, ako te baci, teraj slobodno, probaj ovo da izgubi.
Dobro. Požurila si s kvačom. Dobro, dobro. Slušaj, sad ću da obesiš noge i ne tako da kreneš, da kreneš ko se gazgasa, na pola kvača. I malom brzinom idi gore. Hajde. Znači na pola kvačila ga drži, samo da se kreće. Neka, neka. Dobar. Nabodi prednju košnicu i tako ga zabacuj, ajde. To. Bravo. Ide, ide. Al polako. A jač. Dobre, sedi pali sad. Sad možeš pališ. Koliko ja rupu uđe, jebom joj to sludi. Pa i ona. Ajde Muško, sine. Gle onaj moj šta radi. Šta radim bre, teraj bre kako drvo, ja kad rukavice zbog tebe sne. Igor je pao u govna skoro. Put je pao. Op, op. Gas. Gas. Beži. Gas. Smeti se Ana! I zabacuje kosu! Evo ide Mario Roman. Došao u Srbiju da se vozi s nama. Evo ga Mario Roman. Da, da, Mario Roman, najavio sam Mario Roman. Reci nešto na španskom, obrati se nacionalnoj manjini u Srbiji koja vozi hard enduro. Osto je čovjek bez teksta kad je vidio kako težak teren imamo. E, viva Espanjol! Je, Mario, bravo! Marko! Marko! Evo ide Mario Roman ponovo, ima popravni. Nešto ne može ni da krene, ni naviko na šljaku. Da. Čovjek nije obukao šerkovu uniformu i onda je sve to drugačije. Doduše ne vozi šerka, vozi betu i to poštarsku X-trainera. Ovo je stalno melja na telefonu, ja ne znam, jesi ti došao da se voziš ili da pričaš? Marku! A Ana voli da gura. Ona ne voli da vozi. A? Evo ti što je kvačilo. Mašina, kaputa, klip u cilindar.